Kad govorim, volim da mi zubi trnu, da zamiriše na travu s pašnjaka. Desanka Maksimović. Kada je javno nastupila kao pesnikinja u inostranstvu, nazvali su je prvom srpskom pesničkom damom. Kasnije, gledajući je, mnogima je palo na pamet da bi mogla da bude naša pesnikinja Mona Lisa, zbog tajanstvenog, prepoznatljivog osmeha koji je i sada zadržala na licu. Sad je to nije zgodno. Mona Lisa je lepotica svetskog glasa. I vi ste? Svidio Boga, a šta da radiš? Moraš da trpiš i to. A danas za nju kažu, žena bez godina, to je ta naša pesnikinja. Pesnikinja ljubavi, čežnje, istine, reči sa pravim značenjem, pa tako nedavno izgovori i ove. Sad se na sve drugčije gleda. I nama je svojevremeno, dok besmo mlade, Crnjanski govorio da pazimo kad se ljubimo. Da to ne bude na travi, da ne nazebemo. Te moje ljubavi su bili zanosi. Bol što te neko ne gleda, radost što te neko gleda, a ti ne možeš da odgovoriš jer je dobar čovjeka. Takve vrste su te moje, to se vidi naposlije po mojoj poeziji, pa da. Čuj, reći ću ti svoju tajnu. Ne ostavljaj me nikad samu kad neko svira. Mogu mi se učiniti duboke i meke oči neke, sasvim obične. Može mi se učiniti da tonem u zvuke, pa ću ruke svakom pružiti. Može mi se učiniti lepo i slatko, voleti kratko, za jedan dan. Ili mogu kom reći u tome času čudesno sjajnu, predragu mi tajnu, koliko te volim. O, ne ostavljaj me nikada samu kad neko svira. Da. Ima krajeva iz kojih nikako ne mogu da odem, u koje se i u snu vraćam, napisala je Desanka Maksimović. Svoju rodnu Rabrovicu, selo na domak Povlena i Maljena, ne smatra svojim pravim zavičajem. Za nju je njen zavičaj Brankovina, gde je odmah posle njenog rođenja, 16. maja 1898. godine, njen otac bio premešten za učitelja. U Brankovini je kasnije završila i 3 razreda osnovne škole. 11 godina pre potrebe one dalje da se ide u gimnaziju. Živjela sam u selu. To je predao, to je deo života koji sam ja prvo vidjela, gdje sam odrasla. To mi je vrlo blisko i zato i u mojoj poeziji toliko toga ima. Napravila sam, izdala sam, kako se zvaše ta knjiga, i zaboravila sam naslove svojih knjiga. Jednu knjigu samo o pticama. 50 ptica. Pa zato što ja njih znam. Pa dobro, pa da, živala sam, to su moji poznanici, prvi moji drugovi, prve igračke, prvi sagovornici i tako dalje. Da. Tamo imate... Aha, Vuka, je to? Da. To je moj prijatelj. On je ovdje u vašoj radnoj sobi, stalno sa vama. Pa ja sam Vukovka. Ja sam, mislim, čovjek koji voli narod, poznaje da ide kroz narod koji znam. Kao što Vuk zna, ne mogu znati baš onoliko reći koliko Vuk, ali skoro koliko Vuk. Pa to je još, da Bog sačuva. Hvalim se, ali šta da radim? Bezobrazna ženska, hvalim se. Ja ne pišem kako hoću, nego kako moram, kako me iznutra goni. Kad to iznutra polazi i polazi. Pesnik koji po narudžbini, makar i sopstvenoj, piše, to nije pesnik. Ili je neka vrsta naročita, a ja nisam tako, znaš. Onako kako moram, tako pišem. Da li je došlo vreme da napišete možda neku novu krvavu bajku ili neku... Svaki dan bi mogla, slušajući novine i gledajući televiziju, napisati po jednu krvavu bajku. Mnogo krvavih bajki bi, ja ću to reći. Da, nije jedna, bila je jedna, strašna je bila, ni ove današnje nisu manje. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Iste su godine svi bili rođeni, isto su im tekli školski dani. Na iste svečanosti zajedno su vođeni, od istih bolesti svi pelcovani i svi umrli u istom danu.
Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu, umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Koja vam je najdraža pesma do sada? Pa to bi bilo kao kad bi majku koja ima narodila sirotica jedno 9 dece kao moja, pa kad bi neko došao pitao koje ti je najdraže dete, ona bi se čudom začudila. Sva su mi deca podjednako draga, ima neko je poslušnije, neko je manje poslušno, zajedno se manje brinem, zajedno više, ali po ljubavi sva su mi, majka bi rekla, tako i ja. Sve te pesme su mi samo naravno poneke koje sam pisala u najvećem bolu, one me i danas izazivaju taj isti bol, koje su pisane bez bola, one ne toliko, ali svaka me na svoj način draga, no kao majci deta, besmisleno je to reći, ali to tako moram da kažem. Dobro. Vi još uvek pišete? Pa tako me Bog osudio ili blagoslovio, pišem. Ja govorim iz srca, ne sa lista. Govori i ti, pa ko nadjača.